Au, ne, aj što si se spockao, nego što ti čuči ovaj pehar, sine, čekaj, molim te, sine, kako je dobro, bravo, care, čestitam ti na nagradi, Fokus Radio, Kristina uvijek tu, naravno da ispoštuju one koji su zasluženo tu gdje jesu zapravo, a ti svakako jesi. Reci mi, molim te, kako komentarišeš ovu nagradu i generalno uopšte uspjeh koji postižeš u posljednje vrijeme pogotovo? Pa, znaš kako, sad, koliko je to veliki uspjeh, mislim, pre svega drago mi je da neko primeti da jeste. Jest. Jer se umetnik uvijek pita da li jeste ili nije i onda s jedne strane, znaš, nikad u stvari ne znaš dok publika ne kaže, dok ljudi iz tvog okruženja ne kažu, zajedno sa ljudima koji su iz iste profesije ili tu negde, iz javnog medija, ajde kažem. Tako da, meni znači kad neko primeti nešto što ja radim, ja se zaista trudim i sve to radim bez, da kažem, predumišljaja da dobijem neku nagradu, jer je moja najveća nagrada u stvari taj proizvod koji ja napravim. Tačno, film, tačno. Konkretno, predstava. Da, prva klasa Pun Gas. Jest. Kako ti se čini sad? Kako si čuo malo komentare u posljednje vreme? Šta kažu ljudi koji su gledali? Kakvi su komentari? Pa evo, meni javljaju konkretno i na Instagramu ljudi koji me ne poznaju da im se stvarno dopada film, da je odličan, neki kažu 10 od 10, savršen, odličan. Dosta ljudi koji pogledaju plaču. Na kraju ima jedna ta scena koja negde rastuži čak i najtvrđe srce. Tako da ako je ova nagrada povezana sa tim da ljudi plaču, onda mi je jako drago zato što umetnost i negde treba da kada mi propustimo to što vidimo, čujemo i osetimo, kada to prođe kroz nas, negde to treba nas da oplemeni. Oplemeni će nas ako se prepustimo tome i obično je to tako kroz neku suzu ili osmeh. Dosta se ljudi smeju na film. 8 ima trenutnu ocenu na IMDb, što je trenutno, verovatno će, da, 80 ljudi je glasalo, a verujem da će biti negde tu oko 7,5 na kraju kada se, da kažem, glasovi negde akumuliraju. Sjajno. Ali morate pitati, mi se plaćaš malo razvitka ove tehnologije i generalno toga što kažu veštačka inteligencija uzima maha sve više, do te mere da će u jednom trenutku roboti zameniti pojedine ljude na nekim mestima i kažu, jedna poljska radiostanica, vlasnik te poljske radiostanice, otpustio je sve novinare, voditelje i ostalo i zaposlio je 3 robota koji su programirani tako da vode program i da rade. I sad su se tamo pobune novinara, izlaze na ulice i tako dalje. Pazi, to... Čeka i nas. Pa, mislim, čeka i nas ovde, isto u novinarskom poslu, a verovatno i u glumi. Da. Već sam čuo da u Hollywoodu uzimaju face mask ili kako oni to sad zovu, tačke te koje su na licu i u kompjuter slažu tu bazu podataka razne glumce koji na primjer prodaju svoje lice za $100,000 u budućnost. Dakle, to su oni uzeli prava za njihova lica zauvek. Da. Mnogo bolji glumci će prodati za više para i neće morati da dolaze na snimanje. Neko drugi će doći kao neki čovjek, samo je bitno da bude neko kome će oni staviti to lice. Tako da će se to kod nas vrlo brzo, ajde da kažemo 10-15 godina, daleko smo od toga. Od koga mi i ranije, njima je cilj da se ubrza tehnologija. Pa da. A reci mi, da li to može, da li robot može da zameni jednog dobrog glumca, po tvojom mišljenju? Ali što je najgore, mislim da sve može biti negde zamenljivo. Jer čovjek, kao sad, na primjer, ja ili ti, mi predstavljamo nekim ljudima koji nas znaju nešto specijalno, ali onima koji nas ne poznaju, mi smo samo dva neka čovjeka. Tako da je praktično i nebitno da smo to nas dvojica. Znači, bitno je nekim ljudima koji nas poznaju. Onima koji nas ne poznaju, nije. S druge strane, ako neko poznaje Johnnya Deppa, na primjer, na nivou glumca, kao publika, dovoljno je da ga vidi i čuje njegov glas, reće, igra u filmu Johnny Depp. Neće oni pričati s njim na kafi i njima nije bitno kakvu on karakternu osobinu nosi sa sobom. Jeste. Tako da je ta tehnologija je velika opasnost. Ona je prelepa, zato što omogućava razne neke još maštarije, na primjer, recimo, može da uštedi budžet za nekoga ko nema i da napravi ko zna šta sve ne, uz pomoć tehnologije, ali s druge strane, oduzet će nam čovečnost. Da, bravo. Kad sam vidio kod Johnnya Deppa, ako sam ja dobro informisan, on je, čini mi se, neko imanje gore zemlju neko kupio na Kosmaju. Da. Pa me sad zanima, se priča među vama glumcima, da li je počelo već da se onako naglašava da će biti neka glumačka velika parti, mislim, tu neki događaj da se deka. Da li znam za datum da pozovemo ljude? Ja bi molim te da dođemo. ja ono što poslije znam je da je bio u klubu književnika, gde ja inače volim da odem, dole u ovaj... donji deo.
i da je oduševljen atmosferom i generalno prostorom, a što se tiče te velike žurke, kako da ti kažem, vidimo se tamo. Ej, jedno čekam da se to desi, znaš, mislim, treba će prođe neko vreme, kaže, te klanira da gradi kuću, ne znam. Pa dobro, ali... Ali slušaj, Johnny, kad to uzme, kad će se godinu dana... Ne, ne, to će da što bi rekli ovi, da, klinci, bit će pun gac. Samo ću se vratiti časkom na robotizaciju, ne znam da li si čuo, pripremaju se i intimni roboti. Kažu, za one koji su usamljeni, oni će imati, sad koji ne mogu da nađu devojku, dečka, ne znam, to imaće robote. Da li ti to malo plaši da ćemo se možda malo distancirati jedni od drugih ako nam se to svidi, ako to uzme maha? Znaš šta ja mislim? Ja mislim da nije potrebno da se mi distanciramo jer smo već na nekoj distanci. Aha. Tako da sve sledeće što dođe samo će sam na neki način da tu distancu još malo raspiri. Stavit će samo na malo veću distancu. Već postoji distanca između ljudi. A najveća distanca je ako drugom ne želiš dobro. Eto, to je najveća distanca. Samim tim ti negde njega želiš da vidiš da on bude poražen, samim tim si na mnogo velikoj distanci. Da. E sad, ispratio se sigurno ovu vest koja je poslednjih dana zadesila tvoj kolegu Sergeja Trifunovića u vezi ove ljubavi. Jesam, da. Ja sam, da li si se čuo sa njim, da li si mu na neki način pružio podršku i šta misliš, da li će možda on imati više sreće u ljubavi ako se pojave ti intimni roboti? Pa kako će da? Da, ovo je pitanje. Ne, ja koliko znam Sergeja, to je sve pod kontrolom i on će se uvek, kako je kažemo, vratiti svojoj ljubavi Isidori. Aha. Tu nema šta da se priča, a postoje te lutke koje koštaju već sada oko 50-60 hiljada, koje su pravljene od najfinijeg mogućeg materijala za čoveka, to sam video informaciju, vest, 50-60 hiljada dolara, lutka je kao da je, kao da je čovek. Tako su pravljene lutke koje pravi jedan tip, da li iz Australije, ne znam odakle, i on prodaje širom zemlje. Te lutke isto tako mogu da predstavljaju problem u budućnosti, zato što one bukvalno pod dodirom, na dodir, deluju kao da su prave. Jasno, jasno. Tako da ima sve. Čini mi se da kreirao, dizajnirao, tako da kažemo, nekako jednog robota koji obavlja kućne poslove. Počelo je već polako, to čini mi se u Americi, gdje li da se onako upražnjava, da kupuju. Ovo interesuje, da li ti sebe možeš jednog dana da vidiš da u kući imaš robota koji će i da ti pruža ljubav, i da ti čisti kuću, naravno, ručak. Naravno, pa zato što, kako da ne, robot moj drug. Ti si bre čovjek 50. veka, znači. Robot moj drug, znaš, Miša Tumbas, kako je govorio. Da, da, da. Pokojni Miša i, mislim, kako je kažem, velika ljubav njegova prema Partizanu ga je držala u životu. Yes. Ali nas će robot, šlagvort na to, nas će robot verovatno držati neko vreme u životu dok ne klikne nešto u njemu, pa kao i u svakom filmu, svaki scenario, na kraju čovjek bude poražen od robota. Ja nemam ništa protiv, ja mnogo volim tehnologiju, imam sve moguće što se može zamisliti kao napredak tehnološki i one naočare i sve moguće imam, 3D mislim, te naočare u prostoru koje mogu da postaje platno da se gleda film, ali robot, ja bih imao prvi robota i verovatno ću ga imati. Da. I bit ću prijatelj s njim koliko je to moguće jer on je nepostojeći, da, ali s druge strane postoji jedna velika opasnost, razvitak njihove inteligencije, razvoj, to jest. Jasno. I naš gubitak interesovanja za to koliko oni napreduju jednak je našoj propasti. Bravo. E sad moram da te pitam, molim ti za Sergeja, samo mi reci, da li si ti primetio šta se dešavalo sve, dakle novinari su mu bili ispred zgrade, kruže društvenim mrežama snimci gde on je gađao novinare vodom, pikavcima, dobacivao im, Isidora je otišla pa se vratila, on je na putu. Znači, to je bio opšti haos. Ti si se, pretpostavljam, čuo sa njim, i šta kažeš o svemu tome? Pa ne, nisam se ja čuo sa njim sad u ovom trenutku, jer mi smo bili na premijerama oko ovog filma Prva klasa. Da, da, da. Mislim, na sve strane smo i treba da gostujemo i u Beču, i Cirihu, Njujorku, Vašingtonu, Phoenixu i tako dalje. Ali, ne znam, mislim, to je ipak privatna jedna stvar. S druge strane, on jeste javna ličnost, samim tim, javna ličnost nekako, sve što je privatno, nađe put do toga da bude javno. Jasno. I ja nisam, uopšte, moj intimni život nikad nije bio izložen i ne verujem da ću uspeti da ga izložim, čak i ako budem bio sa, na primjer, Cher, da, pa budem bio jako interesantan javnosti, ne verujem da će neko saznati. A sad, šta čovjek radi u nekim određenim momentima kada je emotivno potrešen, da, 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 to zavisi od toga šta je sa njim i kakav je odnos bio tih ljudi koji su mu bili tu ispred kuće. Sve je
to jako opipljivo, ne mogu da kažem, ne mogu da stanem ni na čiju stranu. Novinar vrši neki svoj vid posla, bivajući tu ispred zgrade, koliko god to bilo, ako gledamo realno, malo je čudno da neko ide da sad snima baš nekog ispred zgrade. Jasno, da. Jel tako, malo jasno, narušava i ne samo javni red i mir, nego i privatnost neke osobe, kogoda je u pitanju. Mislim, ipak mi nismo ovde u Hollywoodu, vidiš da smo mi dostupni i svakom čoveku na ulici, u saobraćaju. U Hollywoodu postoji 50 hektara, oni imaju milione, jasne, 50 jasne. Hektara nekog zemljišta, novinar je tamo na kapi, ako ga uhvati, uhvati, ako ne, ne. I to je to. Ovako ovde kod nas, ne znam, to je možda malo previše za moj neki osjećaj. Ali ovde komšije sve znaju. Ovde komšija pitaš, on će sve da ti izdeklamuje. Što je najgore, da, ali opet s druge strane ne možeš njih kriviti jer oni su komšije. Jeste. Mislim, da. Reci mi samo, da li opravdavaš njegovo ponašanje? U smislu ovo... Kratanje pikavcima, polivanje vodom... To ne znam, to stvarno ne znam šta se dešavalo konkretno po tom pitanju. Ne mogu da opravdam ničije nasilje, bilo koje vrste. Da li opravdavaš to što je on postupio tako da prijavi Isidoru za nasilje? E, znaš kako tu kaže moj tata, što se tiče drugih parova, to je na njima. Aha, znaš, dobro. Znači, ti nikad ne znaš ko je tu kriv. Jer ja sam prisustvovao raznim svađama, čak i ljudi koji ne poznajem, gde sam stao na stranu devojke, a ona je na kraju meni i mojim drugovima rekla šta hoćete. Da. Tako da, što se tiče intimnih stvari, ljubavne prirode, znaš kako kaže Šekspir, ljubomora je zeleno čudovište. Tim ljudima ne treba stajati na put. Svi smo mi normalni do momenta kada nam se učini da nas neko drugi vara ili mislimo da više nas ne voli i tako da. Do tog momenta smo svi više manje normalni. Od tog momenta, kako ja kažem, evo recimo primjer u Americi, glumac 2 sata posle predstave ima čak opravdanje za ubistvo. Zato što je pod nekim stanjem svesti koje Amerikanci priznaju da nije normalno stanje. Dobro. Otprilike negde računam tako i u ljubavi. Čovek kad voli i kad misli da će izgubiti određenu osobu, svoju ljubav života, on negde radi neke čudne stvari. Mislim, to smo svi mi radili i ja znam dosta mojih drugara i drugarica koje se jako čudno ponašaju, a 2 dana posle kažu šta sam ja ovo radio. Šta mi je bilo? Da. Ali to je to, kad ti nisi svestan toga. Tako da što se toga tiče, ljubav je jako specifična kategorija i po mom mišljenju, gledajući moje roditelje, najveće ljubavi su u stvari ljubavi koje ne puknu. Da. Ne ove koje se svađaju, to je normalno. Najveće ljubavi su ove koje opstanu i pored tih svađa, raznih nekih i čak i vređanja i šta god. To je jednostavno tako. Da. Mislim, a da li si ti nekada pretrpeo nasilje od strane neke devojke? Pa mislim da je to uslovno rečeno i nebitno, jer je to moja neka prošlost koja je u tom smislu i nebitna. Gledam... Mislim nasilje u smislu da ti je pobacala stvari, da ste se posadili. Pa dobro, ali... Tipa, mislim, to, mislim nasilje. Da, ali to je, razumem, mislim, ali čak i da je bilo i nekih drugih događaja, to je sve više manje normalno. Jer, kako ja kažem, sad sam rekao, ja mogu da razumem kad neko, stvarno, kad je nekome stalo do nekoga. Ne kažem, da. Nije moguće da sad svaki put bude isto. Različiti ljudi moraju da porede na tom problemu, jer je to negde i problem. Ali s druge strane, kako da kažem, svi smo mi od krvi i mesa, samo je pitanje ko će šta izazvati iz nas. Da. E, moram i ovo da te pitam. Sad, jednom si gostovao kod Amičića, čini mi svoje emisije, i rekao si nešto protiv LGBT organizacije. Šta se tad desilo, pošto su te razapeli bili po društvenim mrežama, ti si, yes. mi si izjavio da se ne slažeš valjda sa nekim pravima, šta li? Pa su te razapeli. Kako ne, se ne. Posle? Ognjen je mene pitao konkretno da li bih se poljubio sa mojim najboljim drugom ili sa ne znam kim. I ja sam rekao da mi ne bi uopšte prijelo da se poljubim s najboljim drugom. Samim tim, ja nisam uopšte uvredio LGBT zajednicu, nego sam konkretno govorio o mom najboljem drugu. Ja, koji je pre svega... svoje ime prošlo. Pa mislim, on je pre svega ličnost neka, da je pitanje bilo, ne znam, da je to muškarac ili žena, ili ne znam, neki drugi muškarac, pa da ima smisla. Ovako, po mom mišljenju, to je malo izvučeno iz konteksta, ako govorimo o semantici stvari. Ma, ti nisu u tom fazonu, baš te briga, imaš pravo pa, da kažeš. Da, ali prosto nekako, eto, izvučeno iz konteksta i na neki način se tako nekako transponovalo ka toj zajednici, koja je negde tu, mislim, što je, eto, najgore, a i najbolje u isto vreme, nisu mnogo duboko prišli tom problemu
I onda ni sa jedne ni sa druge strane nije bilo ni odgovora ni pitanja. Sve je nekako bilo završeno vrlo brzo. Što se meni dopalo, zato što ja stvarno nisam hteo da bilo koga uvredim, a iz druge strane, ja sam rekao mom drugu, koji je jedan od predstavnika LGBT zajednice, koji meni kaže da sam najmanje homofobičan glumac među glumcima, koje on poznaje barem. Da. I ja mu kažem, ako vi hoćete, on predstavlja sad tu zajednicu u razgovoru, ako vi hoćete da vas ljudi dožive kao normalne, pre svega, u smislu socijalnih okolnosti, vi treba to, na primjer ja kažem sad nešto protiv, vi treba da imate odnos prema tome, isto kao što bi neko drugi imao protiv, odnos prema nečemu da vi kažete za nešto drugo protiv. Da. Uopšte nije bitno šta ko kaže, pitanje je onoga šta ko uradi na kraju. Ako ja, na primjer, kažem nešto što je možda izvučeno iz konteksta i ljudi to negde zloupotrebe, to je nebitno ako sam ja pre toga dao 10, na primjer, jakni nekoj deci koja nemaju, jakni. A da li bi bio kum Prajda ukoliko bi te pozvali? Pa to je sad već pitanje za njih. Aha. Zato što je sad taj moj kao... Ako te pitaju da li bi ti pristao ili ne bi? Pa ja bih morao da razgovaram sa njima da vidim što to podrazumeva. Zato što to je recimo klizav teren. Da. Jer oni meni mogu da kažu to znači ovo, a da bude ovo. Da. To su stvarno neke zamke u ovom društvu koje recimo, na primjer sad kad bih to postao, recimo, neki drugi ljudi bi rekli, aha, vidiš sad malo pre si rekao protiv, a sad si ovo uradio. Jel tako? Tako da, mislim, što se toga tiče, ja stvarno nemam nikakav problem ni da budem ni da ne budem. Samo je meni šta je bitno, da ne budu reči izvučene iz konteksta, kao što su ovaj put, i to je normalno, uvek se to događa, neki od novinara drugačije vidi ili čuje, ili mu neko prenese, ili neko nekom prenese, ali ono što je najbitnije je da se normalno iskreno razgovara, niko ovde nije, mislim, kako kažem, pao s Marsa, jel tako? Svi mi imamo neke želje, neka htenja, svi smo mi ljudi pre svega i na jedan osnovni način, to mislim, moralno i etički, sve može da se objasni. Niko nikoga zapravo ne mrzi, osim ljudi koji su ostrašćeni u mržnji. Tako da ja stvarno, što se toga tiče, čak ne mogu ni da se izvinim, zato što bi to bilo isto pogrešno, recimo, jer ja sam govorio o nečemu drugom i to se zloupotrebilo. E, isto tako sam rekao mom drugu, kao što su mene upotrebili na neki čudan način, tako upotrebljavaju i vas. Nemojte postati oruđe nekog sistema. Razmišljajte svojom glavom, čak i da sam rekao nešto protiv, to nije bitno. Najbitnije je šta ti znaš o meni. Tačno. Ne mora uvek da bude napad najbolja odbrana. Da, nekad jasno. Nekad je samo priznavanje da neko ima pravo na svoje mišljenje najbolja opcija. Jeste, svako ima pravo na svoje mišljenje, tu ne možeš. Upravo. I ti si ga upravo rekao. Ali moram samo još da te pitam ovo, pa završavamo. Dakle, Miloš Timotijević i Milan Maric su imali, da kažemo, jednu situaciju u filmovima, pa čak ja mislim i Slaven Došlo i Nikola Glišić. Jeste, imali su. Benčina i Đorđe Mišina u predstavi. Dakle, vi glumci prosto ste, ono, takav vam je posao da morate da budete spremni na te neke situacije. Da tebi sad se ponudi neka uloga u kojoj moraš da se poljubiš sa nekim muškarcem, koji bi to glumac voleo da bude, da bi ti bilo lakše da znate, da bi vam bilo možda dobro zezanje? I da onako... Pa, najbolje zezanje po tom pitanju bi verovatno bilo sa Mićkom Radovićem. Sa Mićkom Radovićem? Je li bilo neka situacija od ranije, neki pokoj? Nego zato što sad na ovom filmu Prva klasa Pulga smo se skontali jako lepo i onda vidim da bih s njim mogao, eto, ne znam, čak koliko god to delovalo začudno i meni i njemu, da bih s njim mogao da se izezam na tu temu. Eto. Bravo. Dobro, Prva klasa Pulga i dalje traje promocija. Recimo, molim te, šta ti je dalje u planu kada se završi cela ova priča? Je li imaš nešto... Pa, imamo jedan plan, pravimo film, to jest u procesu smo, prikupljena sredstava o Kseniji Pajčin. Pa to je mnogo dobro, čoveče. I to će biti... To će biti neki film se pravi, ali film, da? Igrani film. Dobro. Napravit ćemo veliki casting na nivou Srbije, Crne Gore i Bosne i izabrat ćemo nekoga ko najviše sliči njoj, ali ne mora nužno da bude fizički, nego više karakterom. Aha, dobro. I ono što je jako bitno, mislim da će taj film biti spomenik za nju. I to je jako bitno. Ko je došao na svu ideju? Darko Popović, koji je inače producent, znaš ga, sa Pinka. Paparacolog. Da, Darko Popović je došao. Sjajna mu ideja, bravo. Da. Ja sam hteo o jednom drugom čoveku da pravimo film, ali nije vreme za to. Još uvek je to osetljiva tema. I onda je on negde razmišljajući došao do toga da bude o Kseniji. Imamo već i scenariju. Mm-hmm. E sad ide faza kada prikupimo sredstva i kada prikupimo sredstva pravimo veliki casting
i mislim da će taj film stvarno biti pre svega jedna u stvari jako bitna stvar, ne samo za Srbiju, nego i za sve žene u Srbiji, koje će preko toga herojstva njenog moći da kažu da ništa nije uzalud, pre svega. Tako da, eto, to je naša ideja. Ti ćeš igrati zapravo tu mušku ulogu, jel' tako? Ne. Ja sam ovde... Samo tu kao... Iza sam trenutno u produkciji. A ko će zapravo biti glavni lik pored Ksenije, na primjer, tu? Nemamo još uvek casting, ali što se toga tiče, nema muških uloga koje su glavne. Biće kroz ceo njen život. Znači, mi ćemo... Upravo to, mora da se pojavi neko ko će igrati Filipa Kapisu. Ima deonica, na primjer, kada je bila mala, pa, na primjer, ne znam, to će biti kroz flashbackove objašnjeno kako je ona rasla, pa kako je bila u tinejdžerskim danima, kako je bila, da. Pa onda kada dođe negde, recimo, pola sata filma, otprilike negde, to je sad već u scenariju, ona će biti, ajde da kažemo, odrasla Ksenija, koja će do kraja filma biti ona. Da li ćete kontaktirati Daču Daka i Ksenijinu mamu, da pitate možda eventualno nekih prava? Već smo kontaktirali Ksenijinu mamu i ispričali smo... Što vam ona kaže? Pa ona je dala Amin toj ideji, zato što je sama ideja stvarno plemenita, jer je... Znaš, ne mogu da kažem, kraj samog filma je izuzetan i mislim da je to ono što u stvari zbog čega će ljudi ovo shvatiti kao oda njoj i spomeni. Bravo, super, Rade, odlično vam ideje i radujem se tom projektu. Hvala. Hvala ti puno. Hvala tebi.